Kameleon holoprah zvuči kao dobra ideja za praznične nokte. Pokazat ću vam kako sam ga upotrebila za današnji manikir. Kao bazu sam iskoristila tamno-zeleni lak koji sam nanela u dva sloja i sačekala da se slojevi potpuno osuše, najmanje pola sata. Baza mora biti potpuno suva pre narednog koraka. Nanošenja praha potrebno je da se površina noktiju pripremi nanošenjem brzosušećeg nadlaka. Verovatno ćete se pitati zašto. Zato što brzosušeći nadlak nakon 50 sekundi ostavlja blago lepljivu površinu koja je idealna za utrljavanje bilo kojeg praha za nokte. To je jedini način kako se prah za nokte nanosi na prirodne nokte bez upotrebe gel laka. Prah se nanosi pomoću aplikatora za senku koji se obično dobija u pakovanju zajedno sa prahom. Lagano se utrljava po površini nokta, ne bi trebalo previše pritiskati aplikatorom kako ne bi ostajali tragovi ili udubljenja na površini prethodno nanetog nadlaka. Vodite računa da rotirate nokat levo i desno kako biste obuhvatili sve ćoškove, to jest kako biste svuda pravilno naneli prah. Nisam željela da se zaustavim ovde, falio mi je neki detalj pa sam dodala nail art traku u ljubičastoj boji vertikalno po sredini svakog nokta. Višak se lako otklanja grickalicom. Za kraj sam nanela nadlak koji daje blag gel izgled manikiru. Jednostavno i brzo za praznike. Hvala vam od srca na gledanju ovog videa, a ukoliko tražite još prazničnih ideja, pogledajte playlistu okačenu na kraju ovog videa.